čiča ide na beer fest, pa ovaj, ti mazno patike. Što bi se reklo? Bau, bau. Bau, bau. Šone, Miško, moja malenkost. Oni su me zvali na pivo. Ja sam odlučio da idemo na pivo na beer fest. Hvala ti na tome. I evo nas, stigli smo, parkirali se. Možda ove godine beer fest nije počeo na vreme, ali mi stižemo na vreme. Toliko smo planirali ovo. Sav treptim od uzbuđenja. Kupili smo karte od 500 dinara, da bismo imali privilegiju da pijemo pivo od 800. E? Koje ćemo pivo da pijemo? Jebe vatero. Zajčarac. Šta ima na meniju? Ono odeš, imaš 300 vrsta piva, kao šta je... Zajčarac. Nemate slučajno zajčarac. To bi bilo... Idemo da proslavimo ovo. E, ako imate u plastici, to bi bilo idealno. Bomba. Ovo je bezobrazluk, jer zašto ulaz ne radi? Zašto bismo morali idemo okolo? Zašto? U vremenu, evo, skupljamo se, nalazimo se, ima nas više. Prekanje, prekanje. Sanitario, brate! Beer Fest! Napravili blato kad još nisu ni počeli da rade, o. Ovo je festival, prava stvar. Tamo.
ljudi, topa, pivo. Jedno je vino. Ispred glavne bine i čekam nastup Bomba i Štampa. Verovali ne, ja nikada nisam uživo slušao Bomba i Štampu, uvek se to nameštaju na početak nastup, onda kasniš, ne stigneš jer kad si neko prvi, velike su šanse da ga propusti. I sad ću ukorak da slušam Đuru uživo. Bomba i Štampa otvara zvaniče Bomba i Pir Festa i uskoro će da počne, da živam. Ne znam koliko kapirate na sniku, ali ova bina je ogromna, ovo je ludilo. Evo, bend izlazi i ja ću da pričam bliže. Dobro večer, mi smo Bomba i Štampa. Proglašavam Beer Fest otvorenim. Ljudi, dobro večer.